Bojane, evo sve to što sam pitao Nešu, to važi za tebe. Prvo poluvreme je bilo onako, u nastavku je krenula ta serija golova, sve ostale muke imaš i ti. Tako je. Sve čestitke mojim igračima na svemu. Na svemu što su danas pokazali na zalaganju i na borbenosti. Na tome da su došli na utakmicu. Kako? Na tome da su došli i na utakmicu. Tako je. Imamo... To je već uspeh postao. Znači, na svemu im danas od srca čestitam. Kao što je malo pre moj kolega rekao, mi imamo možda 4 ili 5 pozitivnih igrača, to se videlo danas. Nema Krstića, nema Matejića, da ne nabre. Imamo 1 ili 2 igrača koji su na poslu. Ali, evo, prošli put smo razgovarali o tome, kogod izađe mora da da maksimum. Danas, gotovo cela sredina iz prethodnih kola nije igrala, međutim, ovi momci su danas, ja kažem ponovo, od srca im čestitam na svemu što su danas prikazali. I to se isplatilo i Bog ih je nagradio na kraju krajeva pobeda. Pitam i tebe, kao što sam njega pitao, da li imaš dovoljan broj igrača na treningu, plus te boleštine, plus posao? Pitanje je koliko je sve to regularno postalo. Mi smo krenuli sa 20-ak igrača u prvenstvu, što nam se činilo da će biti dovoljno. Međutim, što je planski bilo dobro. Tako je. Međutim, evo sad već smo negde na 13-14 igrača. Kažem ponovo, korona, pojedini igrači su tek juče testirani, što znači da u naredne 2 nedelje ili 3 kola neće biti sigurno u sastavu. Pa kad se tu uzne i povreda ili neka druga bolest, da kažem, onda eto, dolazimo u situaciju da budemo 11-12. Već u sredu imamo vanredno kolo u Sokobanji. Tako da ćemo vidjeti apsolutno kako ćemo sastavu. Nadam se pre svega da će se kod nas zastaviti ovde, da će ovde da bude kraj, da bi mogli da izađemo u sredu, da kažem da odemo bar 12-13 igrača. Možda glupo zvuči, ali je tako, jednostavno. Bojane, ima problema i ljudi u većim rangovima. Ma kako ne. Tako. Bojane, samo napred. Hvala. Srećno.